Evo nas opet u Maki TV. I danas ćemo snimati malo agariju. Pa hajmo. Već sam drugi nivo. I danas da me neće odmah pojesti. I malo pre... Šta sam rekao? Malo pre, ja mislim da sam sreo arcadegoogle.com. Možda to bio neki lažnjak, a možda i pravi. Ako je pravi, znači bit ću u klipu. Lepo. On je Amerikanac, veoma popularan, ima 1 milion ili 2 subscribera. I on snima tako te igrice za telefone. Brate, ali baguje. I baš su tigra zabiju. Evo da vidim da li mogu neki skin da kupim. Da, Venus je najmanje 250. A što je ovo mass boost? Ne znam, ovaj za telefon je malo drugačiji nego onaj normalno na kompjuteru. I na kompjuteru ne baguje ovako. Mnogo lakše. Jaaa. Ne znam kako ću igram 15 minuta ako ne mogu ni 1 minut da izdržim. Gle. Ula seče kod testera. Sveću sigurno se zabijem u neko. A za malo da pojede nekog malog. Malo pre sam samo pokušao. Da igram, ali ništa nije bolje od kočenja. A malo pre sam se i ulogao na Facebook, ali to samo seč, kod testera. Gledaj. Ja. Pa, bar smo level 3. Ajmo daj. Znači, sakupljat ćemo 9999... ovih novčića, zato što toliko košta spy skin. Sad ću vam pokažem. Gdje je spy? Evo ga, spy. Gledajte. Tako, na primjer, vidite, neko vas ne vidi, zablane se negde, ne samo... A providni se. Ajde da uključim leaderboard. Ja sam 72. kao što vidite. Uval sam nešto. Gledaj, ovaj mali zalagao. Op. I ja sam zalagao, naravno. Gledaj, sad ću nekog velikog da se zapim. I... Really? Gle, Bob. Sunđer Bob, a? Sunce te seče kod testera i to motorna. Ovi su zajedno. To je jedan. Baš me briga, ti si mali. U stvari nije me baš briga. Nego ne mogu da ga stižem i da ga jurim. Mrzi me. Ja vidi ovo, vidi. Pa bar ću sigurno pojedan Stasija. Pojao sam Polanda. Ili vam Poljsku. Doću moja sestra, ide u kupatilo.
Ne, bio sam veliki. Se nervira reklama. Da vidimo, imamo još 10 minuta. Neće se broj tam 1 minut 4 sekundi. Sad ćete da kaže ti 1 minut i 4 sekundi, jel si debil? A što ja da radim? Teško je ovako na telefonu, ako niste znali, ja snimam na telefonu. Odseče kod testera motorna. I ovo se samo odjednom stvorilo. Može svašta. Beše svašta. Noob. Ali je kod testera. Ovo sad će neko ne pojede. Ja, ovaj sunđer uopće ne pojede. Koči. A svara, to je nam je 0 minuta. To pozicija 73. A, to ajmo dalje. Ovo je nemoguće da se radi. Istorija sam se kod ovog zelenog. A, sam je Bob. SpongeBob SquarePants, SpongeBob. Nije. Vidi po manđa. Adju! Uo, me jure ova dva. Islam i vjerojatno hrišćani. Ćao. Idice, trkačke. E da vidim nešto za čas. A zato mi neće, nemam internet. Nešto najbolje. Zato i koč. A ovo me za malo pojede. Moram se to da kažem. Izvinite što ovo radim, ali moram da vidim koliko imam internet. Vjerojatno ovo koči jer nemam internet. Wi-Fi, to jest. Koliko još? Još imamo 7 minuta. Možda ne mora bude baš 15. Ili tačno 15? Ke, nema ih više. Ako ste pisali u onom mom klipu ke, nema ih više, da sam to rekao, ako ste napisali, ja ću gledam komentare da li ste napisali to, ko je, od koga je ke, nema ih više. Da znate da ću vjerovatno redovno izbacivati klipove, samo ako baš ne stignemo, onda neće ni biti klipa. A, možda laguje zato što nas ima puno. To sam tek sad provalio. Noob. Šta? A to je onaj Noob World. Čim sam ja spomenula Noob, oni mi pričaju o nekom Noob Worldu. Tako zove neka igrica na ovo gluposti. Mislim da je MMORPG igra. Ali za telefon. Kakva god je, to je gluposti dalje. Da uključimo letterboard. Vidi 70. 69. Ja sam 60. Znači, 9,5 minuta se. Jaj, brate. I još malo mi fali do četvrtog nivoa. E, vidi, još malo pa će 10 minuta.
Noob. Noob playing Minecraft. I naravno pojela me banana. Da znate da ja najviše od svog voća volim banane. Znači treba ja tebe da jedem. Majke ti. Majke. I tebi. Opet ova, Noob World. To je neka najveća gluma. Vidjela sam se stvorio u kuglici, pa sam zato malo veći. Vidi, nije mogla me pojede. Tu smo isti. Nemoj da mene juriš. Pakmen. Pakmen, pakmen. Pakmen, pakmen, pakmen. Pakmen, pakmen, pakmen. Waka, This time for Africa. Ako znate ko to peva, napišite u komentarima. Samina mi ja sam to bare. This time for Africa. Samina mi na. Vidi, pojao se nekog. Waka waka Samina mi nas. Lovo. Spojili se. Svako neki snašak mali. Nije ovdje mene juri. A više mene juri. Ma jeste. Vidi ove, vidi, dođi, ajde u ćoš. Hoćeš, mali moj? Dođi, ajde. Ajde, dođi, kočike. I sad će ovaj da me pojede. I onda će još... ako ispali, mrtav sam. Beži! Sad će ti ispali. Sigurno. Šta ovaj radi? Ovaj se napumpao nešto. Sad će svi mene da jure. Oj, koji sam debil. Kada je Rusija zabogala? Šta uradi? A koliki sam bio? Vidi level 4. Samo što vam kupim onaj skin. A ovaj Venus, ali to neću. Znate, skupljam 9999. Ovo je moj najveći rekord, a drugi mi je najveći rekord jednu sekundu manje. Što znači... Pup. Znači da sam noob. Ako ste gledali Serbije, Narkade, Goa, koja sve ono snima, Agario i Godzilla, svi oni su ekstra u Agario. Pa ne znam koga još. Imate čak i Agario mapu u Minecraft. To je i Serbian pokazao. Imate u tom njegovom klipu da je pokazao i link. Pa ljudi, imamo još samo 2 minuta. A da, nisam vam rekao da kad budem imao 5 suba, da ću da snimam room tour. Što znači, subojte me. A sa 7 teretana tour. Da, teretana, dobro se čuli. Ne pomislite, kako teretana tur. E pa jest. Nije ni apartman tur, nije ni kuhinje tur. Ni room tur, već teretana tur. I pojedem. Skoro će... Vidim. Nice. Sam mi ne mene sam to pare. Globok. Koliki je, prekriva celu mapu, brat. Malo smršaj. Moš, neš, peš, geš. Slash. Sad čekajte za čas. Pa ništa ljudi. To će biti to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj Makijev video. Vidimo se u nekom narednom klipu. Subojte Super TV i...